Ti si... konj. To je posljednje što ću ti reći. Ako sam ja konj, onda si ti kobila. Ne, ti si kobiletina. Ma nemoj, ja sam za tebe Miss Univerzum. Možda u nekom tvom univerzumu, u ovom si nula. Slušaj ti, ušatirani paune. Šta je ti, stonogo? Ti mali čuperak beznačajni. Kravo. Kakav ti se oglupi, dugme to. Tek što oglupe rese tu, ha? Res? Šta je? Šta je ti? Čekaj, ne. Ovo nije u redu. Ovo stvarno nije u redu. Nikako nije. Ne, naprije svega. Zakasnit ćemo kod Marije i to bi stvarno bilo nekulturno. Kasniti je nekulturno. To je protiv svih mojih principa. Ne, to je, ne, to nije građanski, ni moralno. Ne. Seksi šarengačo.